počnem? Hvala. Udarac i... Eto, trudila sam se. Osvojila sam pakovanje Cheetos. Jeste vidjeli? Pobedila sam. Jane, sad ti pokaži kako treba koristiti čekić. Eto. To je bilo previše lako. To je to. A ni nešto. Wow, dobila sam 10 pakovanja. A sklonite se, omladina. Sad ću vam pokazati kako treba. I udarac. Tako se to radi. 100 poena, svaka mi čast. Ne mogu da verujem. Toliko čipsa. Ali šta da radim sa tolikom količinom? Britney, na vreme da joj kažemo da je to izazov. Ali žvaka nije zdrava za zube. Oho! To neće biti lako. A šta je kod Britney? 1, 2, 3, 4. Ne mogu da brojim to, imam baš mnogo žvaka. A Britney, zaustavi se. Ja sam najstarija, znači ja počinjem. Prvo ću otvoriti pakovanje i izvaditi nekoliko žvakica. Gledajte. Baš brzo sam otvorila sve žvake. Jeste vidjeli? A sad treba oduvati sve suvišno. Tako je. I probat ću jednu žvakicu. Baš je ukusna. Poješću još. Da, prelepo, sviđa mi se. A sad će biti balon. Kako mali. Nemojte da se smijete. Sad će biti bolje. Gledajte. Ups. Nisam namerno. Izvinjavam se. Dobro, pokušat ću drugi put. Jane, sad ti. Dakle, imam jednu ideju kako se brzo rešiti pakovanja. Treba će mi fen. To je to. Završila sam. A sada mogu probati. U stvari, čekajte. Imam dobru ideju. Treba će mi ovo. Šta je to? Nemam pojma. Sad ćete sve vidjeti. Gledajte pažljivo. To nije obična igračka. Ovo je uređaj koji će mi pomoći da pretvorim žvaku u špagete. Okrećem i... Gledajte. To je baš moćno. Šta? Da, to je baš dobro, znam. Ali to još nije sve. Ostalo je probati ovo slatko jelo. Ješću nudle štapićima. O, da. To je prelepo. Obožavam takve špagete. Ispalo ukusno. Sviđa mi se. Ne mogu da se zaustavim. U stvari, šta će mi štapiće? Ješću sve rukama. O, da. A sada? Balon. Hajde sad vi. Misliš ja? Da, počinjem. Eto, super. Gledajte, to je bilo moćno. Wow, koliko žvaka. Sad ću probati. Predobro. Baš mi se sviđa. Obožavam žvaku. Čekajte, imam dobru ideju. Sad ću napraviti puno malih balončića. Da, jedan je spreman. Aha, a sada drugi, treći. Treba mi puno balona. O, da. A sada uzimam to sve i stavljam ovdje. Da, treba ih lepo poređati. Jedan, drugi, treći. Odlično mi ide. Jeste shvatili šta će to biti? Da, upravo ste. To će biti kućica. Neverovatno. Mogu da živim u njoj. Ćao, čao. Jao, a gde tu letim? O, čao, draga. Vidimo se. Pazi, molim te. O, kako visoko. Neverovatno. Šta je to? Ja ne vidim ništa. Šta je to? Wow, pogledajte. Ovo je činija sa kukuruznim zrnima. Fuj, ali šta da radim sa njima? Ok, Jane, ti počinješ? Pa dobro, probat ću jedno zrno.
to je previše čvrsto. Dobro, treba nešto smisliti. Imam ideju. Treba mi vatra. Pazite oči. Aha, još malo. Da vidimo šta je ispalo. Pa, nisam baš to htjela. Ali, nema veze. A Jane, spasit ću te. Hvala, bako, ali nije trebalo. Dobro, sad ću probati šta je ispalo. Pa nije nešto. Okej, sad ti, bako. A treba razmisliti. O, smislila sam. Treba će mi stara pegla. Sad ću je dobro ugrijati. A zatim staviti zrna u ove rupice. A zar to nije genijalno? Ostalo je sad čekati i... Eto, imam lepe kokice. Baš su ukusne. Sviđa mi se ukus. Dakle, ja sam završila. Svaka mi čast. Ko je sljedeći? Britney, ti si na redu. Vrlo rado, ali treba smisliti kako spremiti toliko kokica. O, imam ideju. Sad čekajte malo. Evo me, donela sam aparat za pravljenje kokica. Pogledajte kako to radi. Ubacit ću zrna unutra. Aha, tako. A aparat će mi sam napraviti kokice. Sve je baš lako. Obožavam kokice. U stvari, što da čekam? Sipat ću odmah sve u aparat. Da vidimo šta će ispasti. Šta se dešava? O ne! Jau, koliko kokica. Šteta što se aparat slomio. Ali sada možemo da jedemo kokice. Uživajte. Što? Samo jedno? Pa dobro, sviđa mi se. 10 lizalica, nije loše. O, nikad nisam vidjela toliko lizalica. A šta je kod vas? O, jadne devojčice. Hajde, Britney, ti počinješ. Lako, lizalica je baš ukusna, a brzo ću je pojesti. Jo, ali nikako ne mogu da je otvorim. Kako da uradim to? To nije baš lako. Okej, počću sa pakovanjem. Uspela sam. Pakovanje ću ispljunuti. Jao, šta je to bilo? Ups, izvini, bako. Nisam namjerno stvarno. Okej, nastavit ću. Lizalica je divna. Oduševljena sam. A Britney, možeš li da požuriš malo? Čekamo te. Dobro, sad ću se ubrzati. Pomoći će mi ova bušilica. Stavit ću lizalicu unutra i... Gledajte! Sad ću je baš brzo pojesti. Jeste vidjeli šta sam smislila? Da, svaka čast. Ali nešto ti nije u redu. Moje siniku, pomoć! Spasit ću te. Uspelo je. Kako boli. Ali sa jezikom je sve u redu. Super. Ne, neću više te jesti. Hajde, sad ste vi na redu. Pa dobro, treba se rešiti pakovanja. To je ukusno. O, smislila sam nešto. Treba otvoriti sve lizalice. A sad mi treba čekić. Izmrvit ću sve lizalice. Da. Tako će biti mnogo brže i zgodnije. Gotovo. A sad ću umočiti lizalicu ove mrvice. Da, to je jako ukusno. Zadovoljna sam. Sklonit ću štapiće i pojesti sve ove mrvice. O, da, to je prelepo. Blago meni. Ispunila sam zadatak. Bako, sad ti. To neće biti lako. Šta je? Bako, to će ti pomoći. Britney, zaustavi se, nemoj. Ups, bako, izvini, molim te. Za malo me nisi oduvala. Pazi sljedeći put. Hajde, pokušaj još jednom. Hajde. Odlično mi ide. Ups, izvini, Jane. Odlično. Frizura mi je na mestu. Sada mogu probati lizalice. Stavit ću usta odmah dve lizalice. Baš su ukusne. Bako, a mogu li ja dobiti jednu, molim te?
Kako da ne? To je sve za mene. O ne, ne mogu da ih izvadim. Šta da radim? Treba mi pomoć. Devojke, u pomoć. Pomoći ćemo ti. 1, 2, 3. Moja vilica. Šta ste uradili? Vrati mi to. Tako je bolje. Da. Nastavit ću da jedem. Jede mi se pomfrit. Hoćete ga spremiti? To valjda nije teško. Požurite. Naravno da ćemo uspjeti. Meni je već došla super ideja. Ko to hoće? Jao, baka opet zaspala. Stvar, probudi je. Skloni se. Jao, zadremala sam. Već sam počela da čistim krompir. Hej, to je moje. Dobro, uzmi. Ja ću uzeti drugi. Šta se dešava? Enid, zaustavi se. Svi smo u kori. To je već previše. Možeš li da paziš? Jel me čuješ? Ups, samo sam htjela što brže da očistim krompir. Hoćeš mi pomoći? Ajde, ti vuci tamo, a ja ću ovdje. Uspjećemo. Gotovo. Izvoli. Super, sad imam krompir za pomfrit. Ostalo ga iseći. Tako je. A sada treba obojiti to sve. Hoću da moj pomfrit bude ne samo ukusan, već i lep. Emma će sigurno biti oduševljena. Ispržit ću pomfrit na ulju. Ubacit ću sve i sačekati. Tako je. Mislim da je dovoljno. Jao, miriše divno. Kako vruće. Sada stavljam na tanjir svaku boju odvojeno. Kakva lepota. Pogledajte, ispala je duga. Bravo, Enid. I ja sam već spremila svoj pomfrit. Ispalo je baš dobro. Jao, treba se zaustaviti, inače ću pojesti sve. Moram staviti sve u korpicu. I obavezno treba neki sos. Sipat ću malo kečapa. Gotovo. Odlično. Baka je završila. Bako, super. Wednesday, šta je kod tebe? Sve mi je pod kontrolom. Moram samo obojiti krompir u crnu boju. Jao, pogrešna strana. Jao, Wednesday, šta je s tobom? Bako, ne brini, to je samo crna boja. Yes. Da, odlično. To je savršena boja. Dodat ću malo kečapa. I gotovo. Ispalo je odlično crno jelo. Wednesday, svaka ti čast. Napravila si super jelo. Emma, probaj brže. Prijetno. Konačno, tako sam gladna. Što je ovo? Crni pomfrit? Izgleda zanimljivo. Probat ću sa sosom. Wow, to je mnogo ukusno. Poješću sve do kraja. Da, predobro. Zadovoljna sam. Stvar, svaka nam čast. Opa, a šta je ovdje? Ovaj pomfrit izgleda kao iz meka. Treba ga odmah probati. Ukusno, hoće još. Došla mi ideja. Servirat ću pomfrit na dasku i preliti sosom. Da. A sad ću sve pojesti. Najela sam se. Naravno, baka odlično kuva. Treći pomfrit ne mogu da pojedem. Puna sam. Dobro, ipak ću probati malo. To je jako ukusno. Enid, spremila si odlično jelo. Volim te, sestro. I još jedan. Jeste li spremni da vidite novo jelo koje želim? Napravite mi palačinke. Želim najukusnije palačinke. Biće urađeno. Može. Naravno, draga moja. Devojke, sklonite se. Sad će vam baka pokazati kako se spremaju najlepše palačinke. Treba uzeti malo testa kutlačom, sipati u tiganj i ispeći.
O da, kada palačinka bude rumena sa obe strane, a može se staviti na tanjir. Wow, to je zaista super! Wednesday, a šta ti radiš? Čekajte, vidim kako pravim crno testo za palačinke. Savršene su. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Donesi mi crnu boju. Hvala. Ne mogu staviti takvo testo. Moram ga učiniti crnim kao moja duša. Ostalo je sve promešati. O da, baš mi se sviđa ovaj osjećaj. Jao, šta je to sa njom? Sipat ću malo testa u tiganj. Odlično. Ostalo malo sačekati. O da, savršena mračna palačinka. Što me tako gledate? Enid, šta si ti smislila? Sad ću vam pokazati. Jednom mi je Emma rekla da mnogo voli jednoroge. Tako da ću napraviti palačinku u obliku jednoroga. To je super ideja, zar ne? Pravog jednoroga, nažalost, nisam našla. Vreme je da dodam belo testo. Da, tako je. A sad ću uzeti roza testo. Obojit ću njušku jednoroga. Jao, zašto testo ne izlazi? O ne! Sva sam u testu. O ne, Enid. Sva si u roze testu. Nema veze, to je samo testo. Mogu ga obrisati. Dakle, gde sam stala? Tačno. Treba obojiti svog jednoroga. Emi će se sigurno dopasti takva palačinka. Napravit ću šarenu grivu. Da, tako je. Još malo. Gotovo. O, pogledajte moje remek delo. Hvala, bako. Enid, jao, zapričala si me. A moja palačinka za malo da izgori. Samo pogledajte kako lepo izgledaju. Ostalo je preliti sve palačinke javorovim sirupom. O, divno. Valjda je sve spremno. Stavit ću sve na tanjir. A sad ću ukrasiti to. Prelit ću sirupom od jagoda. Da, tako je. A zatim ću dodati pauke. Divno. Jao, Enid, ne gledaj. Sanjat ćeš to posle. A meni je zanimljivo. Emma, probaj. Miljene palačinke. Izgledaju baš jazivo. Pauci, kakav užas. Sklonit ću ih. A sad ću probati. Super, svidalo mi se. Dakle, šta dalje? Sad ću da probam ovo, jel? Maslad ću skloniti. Wow, predobro. Nemoguće. Pogledajte kako slatki jednorog. I ukus je ekstra. Ne mogu da se zaustavim. Dakle, Enid je sigurno pobedila. Čestitam. Konačno je neko primetio moj talenat. Pobeda je moja, to! Enid, nemoj ni sanjati. Stvar je najbolji u igri papir, kamen, makaze. O, Wednesday zove stvar. Bako, ne boj se. Okej, smirite se, sad će Emma pokazati novo jelo. Hoću kakao. O, super! Šta? Kakao? Može. Važi. Kakao se sprema baš brzo. Samo treba pomešati u šerpi kakao prah i mleko. Ispašće veoma ukusno piće. Hoću da dodam još čokoladu. Da bi moje piće bilo jako čokoladno. Odlično, ostalo je da sve promešati. I treba mi najbolja čaša. Odlično. Zadovoljna sam. Wednesday, vidi. Ma neka te, Enid. Znala sam da će ti se svideti. O, došla mi je ideja za kakao. Napravit ću ga od čokolade. Dakle, stavljam čokoladu u šerpu i dodat ću što više šećera. Šta je bilo, bako? Dobro, dodat ću sasvim malo, obećavam. Dok me ne gleda, sipat ću sve. Ups. Nisi ništa videla. A sad mi treba mlijeko. Zašto se flaša ne otvara? Hajde! Jo,
Sva sam mokra. Ali tog će mi biti dovoljno za kakao. Sipat ću u šerpu, tako je. Zatim ću dodati roze boju. Wow, pogledajte kako lepa boja. A sad mi treba plava glazura. Ukrasit ću čašu sa njom. Divno. A sad ću umočiti čašu u šarene konfete. Pogledajte, to je divno. Unutra ću sipati roze kakao. I ukrasit ću sve šlagom. Šlag vole svi. Da, ali to još nije sve. Dodat ću marshmallow. Zatim šarene konfete. I čokoladne figurice. Kako slatko. Oduševljena sam. Ostalo je ubaciti slamku i to je to. Divno. Svaka čast. Sad ću vam pokazati kako se pravi najlepši kakao. Stvar, donesi mi čašu. Da, ova je super. Jao, mamice. Bako, nisam mislila da te je tako lako uplašiti. To je samo čaša. Sipat ću kakao unutra, ukrasiti sve šlagom, a zatim dodati sirup od jagoda. O da, obožavam ga. A sad mi trebaju žele bombone. Divno. I na kraju slamka. Sve spremno. Hajde da poslužimo mu. Prijetno! Wow, kako sve lepo izgleda. Ovaj koktel je mnogo sladak. Neverovatno. Ukus je super. Sestro, bravo. O, šta dalje? Pa to izgleda previše prosto. Verovatno je to pravila baka. A šta ovdje? Opet je Wednesday napravila nešto strašno. Okej, treba probati. A nadam se da će ostati živa. Pa nije nešto. Dobro, odlučila sam da je pobedila Enid. Čestitam. O, kako super! Ja sam opet pobedila. To! Baka, Enid i Wednesday, obratite pažnju na Emu. Nacrtala je nešto. Wow, to je burger. Ema je baš ogladnila. Treba je odmah nahraniti. Nemojte da brinete. Ja znam da spremam dobre burgere. Trebaju mi ukusne lepinje. Ugreću ih. Ali najvažnija stvar je pljeskavica. Mora biti sočna i ukusna. Tako je. Stavit ću u tiganj kuglu mlevenog mesa. I pritiskam je lopaticom. Odlično, stavljam pljeskavicu na lepinju. I dodam sir. Zatim ću dodati povrće. Povrće je mnogo zdravo. Tamo je puno vitamina. Gotovo. Ja sam završila. Wow, Bako, odlično kuvaš. A sad je moj red. Klasični burgeri sigurno nisu za mene. Ja ću spremiti slatki burger od krofne. Biće ne samo ukusan, već i mnogo lep. Dakle, iseći ću krofnu na 2 polovine, a za punjenje ću uzeti par čokoladica. I neću zaboraviti na sos. Kod mene će to biti kiseli gel. Joj, kako je kiselo. Emi će se sigurno svidjeti. Preko ću staviti puno marshmallova, a zatim nekoliko žele bombona i preliću to sve sirupom. A sad ću pokriti to sve drugom lepinjom. Gotovo, ispalo je super. A Wednesday, vidiš šta je tvoja drugarica napravila? A šta si ti smislila? Ja ću imati lepe crne lepinje. Izgledat će odlično. A sad mi treba sir. Napravit ću mu zube da bi mogao da se brani. Da, tako je. Stavljam to na lepinju. Zatim pljeskavicu, krastavac i opet sir. A sad ću preliti sve kečapom. Dodati paradajz. Gotovo. O da, izgleda baš jezivo. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Donesi mi žele oči od Enid. Samo pazi, molim te. Svi te se plaše ovdje. Ćao, Stvar, kad ćeš mi doći na manikir?
Hej, hoćeš da mi uzmeš želeoči bez dozvole? Ne približavaj se, monstrume! Ej, to mi je drug. Nemojte ga tući lopaticom. Brava stvar. Doneo si mi oči. Hvala. Sad ću ih staviti na burger. I to je to. Kakav užas! A meni se sviđa. Hajde da nahranimo Emu. Čeka nas. Wow! To je burger monstrum. Treba ga probati. O, super! Wednesday, to je jako ukusno. Yes. Da. A ovaj burger izgleda skroz obično. Dobro, probat ću ga. Juu, je li to luk? Bako, ali ja mrzim luk. A zar nisi znala? O, a ovo je spremila Enid za mene. Što? Je li to krofna? Neverovatno. Tu su svi moje omiljeni slatkiši. Enid, najbolja si. Jao, teško je zabrati pobednika. Ali ipak je pobedila Wednesday. Čestitam! Da, znala sam da će tako biti. O, a sad ćemo vidjeti njen osmeh. Ajde, Wednesday, još malo. Nema šanse.